Gospodine Andriću, vama jako smeta način na koji je povučen iz procedure, to se videlo i sa skupštinskom govornicom. Pa da, razlozi su stvarno više nego jaki. Prvo, za liberalizaciju viznog režima sa Skupštini Srbije ostalo je da donese još dva manje ili više tehnička zakona i jedan politički zakon. Zakon protiv diskriminacije je suštinski politički zakon. I kao što je gospodin Đelić rekao, to je taj zakon, da kažem, donosi jedno načelo koje tačno je da postoji u našem zakonodavstvu, ali se ovim na nekakav način vrlo jasno potvrđuje i on je krovni za sve ostale zakone protiv diskriminacije. Mi imamo zakon protiv diskriminacije osoba sa invaliditetom. Ja mislim da je on donet i još nekoliko zakona, ali je potreban jedan krovni iz koga će ovi ostali izlaziti. To je suština dolazi. Međutim, on ima jednu vrlo jaku političku poruku, a to je ta jednakost, koja je jedna od osnovnih načela demokratije i tako dalje. Ja se javio za repliku zašto način na koji potpredsednik vlade pokušava da predstavi da je to sada manji problem, važno je da se reši, slažem se i pozdravljamo način da se to reši, ali problem nije mali. Dakle, i jako je važno ko je insistirao i na koji način. I sada ću pokušati, ako imam 30 sekundi, da objasnim samo zašto. Znači, ovo je jedan od retkih zakona u kome je potpuno ispoštovana u svakom smislu ta demokratska procedura. Dakle, postoje jedna nezavisna grupa eksperata, je taj zakon napravila, on nije nikakav politikanski zakon, znači eksperti su ga pisali, usaglašen je sa normativima Evropske unije, zatim je prošao ravnu raspravu, ne od šest meseci, samo ova zadnja faza, taj zakon postoji već nekoliko godina. I stvarno je bilo i načina i mogućnosti da se u njega unesu izmene. Između ostalog i ministar Vera je imao određene sugestije koje su u zakon unete. Znači, verske zajednice su već unele, prilagodile taj zakon sebi. Zatim je on prošao sve odbore vlade, pa vladu, pa sve skupštinske odbore. I onda ga je noć u oči toga neko iščupao iz skupštinske procedure. To, dakle, govori, to ne može da uradi bilo ko. I nama je jako stalo da znamo ko je to uradio, zato što to znači da u ovoj državi postoji nekakva sila nevidljiva koja je u političkom smislu mnogo moćnija od vlade, parlamenta, poslanika, predsednika vlade, predsednika države. O tome se govori. I to je na neki način, ja znam da to zvuči sada krupno, ali sa ovakvim ishodom se zataškava, ali to je suštinsko podrivanje pravne države. Zašto bi neko nije reagovao na vreme? Ja ne verujem lično da je reč o samo sitnom nedostatku. Ja sam to tumačenje danas čuo, da se radi o promeni veroispovesti i slobodi sveštenika. Tu sam interpretaciju čuo, ali ne verujem. Dakle, mislim da prema načinu na koje je urađeno, sigurne su večera, su sigurne dve stvari. Prvo, da su verske zajednice, ne Srpska pravoslavna crkva, nego verske zajednice, demonstrirale jednu silu. Demonstrirale svoj autoritet takav da se on pokazao važnijim od autoriteta vlade. I to nije smelo da se dopusti kada je reč o procesu evropskih integracija. Vlada je morala da smogne snage da ovaj zakon danas usvoji, a zatim da objasni da ukoliko postoje neke probleme, da ti problemi u stvari ne postoje. I drugo, ja mislim da jako razumem potrebu za konsenzusom i mislim da je jako važno. Ali ta ista vlada nije došla u Skupštinu Srbije da popriča sa Srpskom radikalnom strankom, da proba njih da ubedi. I ako je sada to sve svedemo na pitanje statusa nekoliko sveštenika koji promene mišljenje, zbog koje građani Srbije večeras nemaju zakon protiv diskriminacije, to je više nego neprihvatljivo. Dakle, ja ne vidim da je jedna verska zajednica. Dakle, moramo demistifikovati stvari skroz, iako su one malo komplikovane i mora se više ući u materiju. Pitanje slobode seksualnog opredeljenja. To je jedna od 50 stvari u tom zakonu. Dakle, taj zakon je protiv diskriminacije osoba sa invaliditetom, žena, ne znam, niskih, visokih, debelih, mrža. Znači, to prosto nije on tako uzak. On definiše sve. I sve definiše u jednom širokom smislu protiv čega se ne može biti. Ukoliko se ovaj član veroispovesti, taj član 18 izmeni, on će biti u suprotnosti sa Ustavom. Tada će se doći u drugu poziciju. Ja prosto samo kažem da ne verujem da je tako banalan razlog. Mislim da je problem taj da se želi opstruirati donošenje ovog zakona kao i u proteklih 8 godina. I samo još jedna rečenica. Liberalno-demokratska partija je u istom ovakvom tekstu podnela predlog zakona u oktobru 2007. godine. Dakle, nije ova vlada prva. 2007. godine smo mi podneli ovaj isti ovakav zakon, isto ga je pisao Centar za unapređenje pravnih studija i on se nikada nije našao na dnevnom redu. Znači, ti su zakoni povučeni, tačno je ovo što je gospodin Đelić rekao, imalo je još samo 7 dana, odnosno 4 dana radna
za donošenje tih zakona, ali zašto se došlo do ta 4 dana, a nije se počelo 2 nedelje ili 20 dana? Ne znam da li ste vi danas čuli predsjednica parlamenta kao obrazloženje gospodinu Aligrudiću zašto su ti zakoni povučeni, rekla da je to bilo na zahtev predsjednika odbora. Ma nije tačno. Gospodina Čedomira Jovanovića. On je rekao isto ovo što je rekao i gospodin Đelić. Ima još 3 dana koliko traje vanredno zasedanje. Nemojte ih sada slati, nećemo stići. Ali 2 meseca pre toga Skupština nije radila. 2 meseca pre toga. I 20 dana sada ulaze. Znači, mi smo u februaru samo promenili poslovnik. I tu je jasna sada, da kažem, odgovornost. Od 1. januara do kraja februara, do 1. marta, Skupština je u takozvanom vanrednom zasedanju. To znači da sednicu Skupštine može da zakaže ili vlada Srbije ili skupštinska većina. To su jedine 2 adrese koje mogu. Evo, pitanje je zašto 2 meseca nije bilo Skupštine? I mi stalno slušamo kako ćemo nekada nešto raditi. Mi 2 meseca nismo ništa radili. Samo smo zasedali, ispravite me, 4 ili 5 dana oko promene poslovnika. Da li očekujete da se neko pojavi i otvoreno kaže građanima Srbije da su praktično naredne godinu ili dve što se tiče evropskih integracija sve u svemu verovatno izgubljen? Pa to, mislim da to nije tačno. Prvo, mislim da je ono što je realan cilj, to je da se dođe na belu Schengen listu, odnosno da se liberalizuje vizni režim od sledeće godine, početka sledeće godine. To je realan cilj, nema razloga, ne smetaju evropski izbori tome. Možda će se odluka umesto u junu doneti u septembru ili januaru sledeće godine, ali to nije važno. Mislim da tu dosta, znate šta, tu je, važna je stvar sledeća i to bih ja želeo da kažem. Znači, nije samo to puko usvajanje zakona, nije to proces evropskih integracija. Radi se o... Dakle, to su nekakva 2 koloseka. Jedan je to brzo usvajanje zakona i tako dalje, ali sa druge strane mi već polako ulazimo u problem sprovođenja tih zakona. Znači, i tu se vidi problem. Ja ne mislim da je problem u parlamentu. Kada se pogleda taj izveštaj koji je, evo i ovom prilikom želim da pohvalim i potpredsednika vlade i Kancelariju za evropske integracije za taj izveštaj, a što on stvarno pomaže, vrlo je jasno da je do zastoja došlo zato što Skupština nije radila 3 ili 4 meseca zbog izručenja Radovana Karadžića. E sada prosto, nemam nikakvu informaciju, da, samo da kažem. Ali tada je došlo do najvećeg zastoja. U ostalim slučajima parlament radi, on radi tempom nekim, uvek može bolje, dozvolite. Ali se nijednog trenutka ne sme zanemariti i ta demokratska procedura u donošenju tih zakona. E tu mi imamo problem. Ono što vlada odbija da uradi, to je da ponudi jasan plan za naredni period, da tu dođe do nekakve interakcije između vlade i parlamenta oko tih zakona. Slučaj, evo, pominjem slučaj tih zakona o zaštiti životne sredine. Evo, kao što je danas slučaj sa zakonom o diskriminaciji, protiv diskriminacije i 1000 drugih slučajeva. I tada mi ulazimo u jednu stvar koja nije evropska. I taj proces, dozvolite da završim, on kompromituje evropske integracije. I drago mi je što je Suzana pomenula tu cifru od 61%. Ali to je 10% manje nego prošle godine. To je posledica takvog neozbiljenog... Ali jedino Albanija ima više od nas. Albanija ima 90%. Dobro, imali smo mi 70, mi treba da se merimo prema tome. Danas imamo 60. To je posledica direktna tog jednog, da kažem, neozbiljnog i nesveobuhvatnog ulaska u Evropsku uniju, u procesu evropskih integracija. Ja bih voleo da sve ovo što gospodin Đelić kaže, 150 zakona ili 200 godišnje, da to bude tako, ali ne tako što ćemo mi usvajati preko tog jednog člana. To je moguće uraditi u jednom dijalogu i ja mislim da je obaveza vlade, na primjer, da razgovara sa Srpskom radikalnom strankom i mora da razgovara, i tu ne sme da stane. Ali tu je Srpska radikalna stranka, gospodine Andriću, ako Srpska radikalna stranka ima želje... Ne, ne mislim u emisijama, po Bogu, mislim da na konsultacijama... Znate šta, mi nismo imali konsultacije na kojima nam je rečeno da je povučen zakon protiv diskriminacije, mi nismo imali konsultacije na kojima nam je rečeno da se povlače ekološki zakoni, nismo imali konsultacije na kojima smo napravili sa vladom plan šta ćemo raditi do marta, mi ne znamo kojih su ti 150 zakona, nama svako ministarstvo šalje dan uoči sednice zakone, normalna reakcija je podnošenje amandmana na svaki član, pa onda gledate šta je u tom zakonu. Znači, i mi nemamo telo u Skupštini Srbije koji se ozbiljno bavi procesom evropskih integracija.